Koja je koja omiljena hrana naših malih patronih drugara? Chase-u je hamburger omiljena hrana, jeo bi ga jeo baš svakoga dana. Marshallu je omiljena pizza capricciosa, kada nema pice hvata ga nervoza. Rubble retko kada drži dijetu, uživa u hot dogu najviše na svetu. Rocky! To sa sirom Rocky najviše voli, topljenom siru ne može da odoli. Zuma često jede pileće šta piće, zato ima tako velike mišiće. Sky je omiljen suši iz Japana, za nju ne postoji ukusnija hrana. Everest voli ribe i krompira i uvek pojede sve iz tanjira. Trakerov izbor zanimljiv je jako, najviše voli meksički tako.